Sada ćemo vam ispričati jednu poučnu priču. Životno, stvarno je vrhunska priča. Originalna. Istinita, originalna. Nema jest. Dalje. Kaže, Suljo bio vrijedan, u sve je htio, znači u sve poslove, legalne, ilegalne, sve. I zaimao u pičku mater, znači para, ima ko blata. Međutim, stres, pritisak, tamo vamo, spuca ga moždani i malo se on oduzme, izgubi moć govora i u bolnici, gore, na neurologiji. Znači, dolazi, ne gine mu neurologija. Dolazi Bujo, kaže, Suljo, kako si? Kaže, njemu, Suljo, moje, kaže, on, treba li ti šta? Boš kada donesem da jedeš, da šta popiješ, kaže, on, ne treba. Pa oš kaj, kako trebu, kada te, da te malo kada tu masira, ovo ono, nemoj mi, ništa. Pa kaj, jel ti ništa treba, da, za tebe mogu raditi, kaže on, njemu Suljo. Maš pana, kaže on, imam, kaj, njemu Suljo, troši banku, jebo. Ko veli vidiš da je mene stiglo, pa sam ištekao. Znači, samo trošite. Samo trošite. Ne čuvaj, ko zna kaži ikrit.